Dobro večer, dobar dan. Što bi ja rekao, bolje da gledate mene nego da gledate TV. Ako na TV imate šta da vidite trenutno, još jedan reality i mnogo uličarskih reči. I sa jedne i sa druge strane. Lažu, Boga ne mole. Ali, današnji live, posle dužeg vremena, da radimo one druge neke videe, i najavljujem još jedan uskoro, ono o kuvanju, za muškarce i one koji ne znaju da kuvaju. Danas ćemo da pričamo o Beogradskom vodovodu. Zašto o Beogradskom vodovodu? Zato što ste verovatno dobili januarske račune. Pretpostavljam da mnoge to izvan Beograda neće zanimati, ali meni se to nekako uklopilo u priču koja se meni desila, a koja se dešava svima vama, a svi ćutite. Većina vas ćuti. Što ja kažem, ajde, posle toliko vremena, zašto ja ne bi nešto rekao? Baš upravo o tom vodovodu, o našem sudstvu i svemu što nam se dešava upravo sa tim vodovodom. I kažem ja vama, dobili ste račune za kako se zove, januar. Kako je moguće da dobijete račune? U stvari, trebalo bi da dobijete jedan jedini račun za mesec koji je prethodni, znači za decembar, u januar. Međutim, u januaru vi dobijete račun za decembar do 20. decembra, pa dobijete od 20. decembra do 23. januara. Kako je to moguće? Znači, dobili ste praktično dva računa u januaru, pa onda u februaru dobijete nov račun, u martu nov račun, pa tako redom do kraja. Znači, svaki mesec dobijete po jedan račun, a u januaru dobijete dva računa. Na osnovu čega? Pa kaže, pošto sam ja njih zvao, kaže, eto kao sistemska, nije sistemska greška, nego sistem nešto ovamo nam. Mislim, druže, ja ga pitam, kako vi čitate vodu uopšte? Pa kaže, čitamo paušalno, čitamo kad nam se digne u prevodu. Jednom u 3 meseca, u 4 meseca pošalju nekog lika da čita vodu. Lik malo udaren u glavu, što bi ja rekao, hoće u reality, vamo namo, mislim, ne znam o čemu čovjek priča. Uglavnom, dragi moji, vi dobijete u januaru dva računa za vodu. I to od nekog 20. do nekog 20. Zar nije logično da račun bude od 1. do 1. Tu je očito neka krađa. Zamislite samo na milionski grad, da podelite milion računa po 50 dinara. Pa samo izračunajte koliko je to para. Milion računa puta 50 dinara. To je ogromna cifra. I ta cifra ne ide samo u vodovod. Garantujem da ne ide samo u vodovod, ide, ja sumnjam, u političke svrhe. Svojevremeno, gradonačelnik Beograda Vesić je rekao da će naplatiti sve nenaplaćene račune. I to je uradio nezakonito i bezobrazno, tako bezobrazno mešao se u stvari u odluke vodovoda, naredio da se naplate neki računi koji ne postoje, koji su zastarali. Prošle ili pretprošle godine, nebitno koje godine, u zadnje 2 godine, dođe meni tu majstor da popravlja veš mašinu. Kao, je tu neka priča, kao koliko dobiješ račun za vodu, kažem, redovno plaćam vodu, bre. Više mi pun, da ne kažem čega, vode i vodovoda,
a redovno im plaćam sve što traže. Ma kaže, ja sam dobio, kaže, neku opomenu pre tužbu. Dobio si opomenu pre tužbu, vjerojatno nešto nisi platio. Kaže, sve plaćam, bre, nema šanse, kaže, 3000 i nešto sam dobio, kaže, ako ne platim, odmah će da me tuže ovo ono, šta, mislim, strašno. I kako se zove, meni nije bilo teško, pogledam ja sutradan, račun za vodu, kaže, 15.000 i nešto, 17.000, ne znam koliko, 17.000, ljudi moji, prošli račun izmiren, 0 duga, sljedeći račun 17.000, recimo. Kažem, ovi nisu normalni. I hajde, kaže, isto piše, ako ne platite, bit ćete tuženi vamo namo, drž ne daj. Umeđu vremenu stiže tužba. Ja kažem, da li su ovi normalni? Odem ja na sud, dobar dan. O čemu reč? Kaže, jeste vi Subotić Srba, imate ovde tužbu za vodu? Ja kažem, ja nisam Subotić Srba, ja sam Subotić Srboljub. Pa kao, nema veze, možete se zovete i Kurčoslav, i Pera, i Laza, nebitno. Molim, ako na tužbi piše Srba Subotić, ne može da piše Srboljub Subotić, ili obrnuto. Znači, mora se zna tačno ime i prezime koga vi tužite. Ma nema veze. Kaže, jeste vi dobili tužbu? Ja kažem, ja tužbu nisam dobio, niti znam o čemu se radi. A pa kaže, poslaćemo tužbu u roku od 7 dana. Okej. Ja kažem, pošaljite tužbu u roku od 7 dana. I sad stiže tužba. Kaže, podnesak tužioca, znači tužilac meni šalje tužbu i kaže, dug je, kaže, 8.955 dinara. Koji dug? Pa kaže, dug na izmirene račune. Kažem, kako može bude dug na izmirene račune? Pa to je, kaže, kamate na plaćene troškove. Kaže, ljudi, jeste vi normalno, o čemu vi pričate? Koje godine to bilo, kaže, pre 18 godina. Pa ja kažem, pa to je zastaralo, ljudi, da li ste vi normalni? Plus toga pogledam, kaže, tužba, pazite, tuženi, kaže, Subotić Srba, ja nisam Srba, ja samo imam nadimak Srba, znači ja se zovem Srbiju, kaže, iz Beograda, okej, aj Beograd okej, ali ja živim u Klođarici. Kaže, onda dalje, kaže, ulica Kumodraška, broj 390/37. Pa pazite, ovo je dovoljno da ne postoji ni jedna tužba. Nikakva tužba ne može više da postoji. Znači, apsolutno pogrešno ime, apsolutno pogrešna adresa. Ja kažem sudiji, što nema veze sa mnom, ovo nisam ja, ovo nije moja adresa. Skače taj neki iz vodovoda koji je advokat, sad ćemo mi to da ispravimo. Oni će sad to da isprave. I oni ispravljaju to na licu mesta u tužbi. Sudu. To je moguće, čovječe. Znači, i tu se mi kao vamo namo nešto drž ne daj. Ja kažem, da li je to normalno, znaš, to je zastareo dug. Ne, oni su vas tužili. Pa ja kažem, ali to je dug od pre 18 godina koji ne postoji, to je plaćeno. Pa kaže, jeste plaćeno, ali to je, kaže, kamata na to što ste se vi tamo žalili. Kažem, dobro, žalio sam se zato što su me krali. Ne, oni ne pristaju ništa, nego da ja to platim otprilike 15.000. Kažem, pa da li ste vi normalni 15.000?
Pa da, kao može dug da se plati, ta kamata može da ide 100%. Ja kažem, ok, ako je 100% kamata, to je 8.900. Ne, kao 15.000. I tu mi nekako dođemo do priče, kao ili da nastavimo kao tu, da oni nastave, ne znam šta sa mnom, ja da plaćam sudske troškove, ne pada mi na pamet, jednostavno. Kažem, znate šta, može to kod vas da se plati kroz ove u ratama? Pa kao, šta vi mislite, pita ona tamo tog izvodva, pa kao, može, pa kada misli se puši k, može. Sad ću ja vama to da razvučem na 15 meseci. I tako je bilo, ja njima platim to u 15 meseci. 15.000. Šta se dalje dešava? Dešava se to da, o čemu je poenta u stvari? Poenta je što pre 18 godina, znači, posle svrgavanja predsjednika onog Miloševića, onog lopova, oni su drastično podigli račune za vodu. Meni je račun dolazio 2.500, 3.000. Ja odim u vodovod u centar grada, dole u Masarikovu, kažem dobar dan. Ovo nije normalno. Kako može da bude 45 kubika vode da ja trošim u domaćinstvu? Kaže, vama negde curi voda. Kažem, ne curi nigde voda, nema šanse da curi voda. Znate vi šta je 45 kubika? 45 kubika vode, to je bazen. Ne, kaže, niste u pravu. Ja kažem, ja sam apsolutno u pravu, daj da vidimo šta je to sa vodomerom, verovatno vodomer neispravan. Ne, kaže, naši vodomeri su totalno ispravni. Ja kažem, ok, i šta, a dođite, skinite i proverite vodovod. Ne, kaže, možete vi, kaže, da skinete vodomer, pa da idete u institut za merenja, pa da ustanovite da li je vodomer ispravan. I to je trajalo par meseci, ta gungula, gde oni nisu priznali svoju grešku. Znači, definitivni vodomeri su u 60% slučajeva neispravni. Gde može nekome da dolazi 45 kubika vode da troši, pa to bi da je pukla negde cev, to bi išlo niz ulicu, bre. 45 kubika. Mesečno, ne jedan mesec, nego mesečno 45 kubika. Pa nije to ono 45 puta povučeš kotlić pa kao 45 kubika. I tu smo se mi nešto naganjali, ja pisao njima dopise vama namo, međutim kad zove oni nisu uvažili ništa, ja onda na kraju uzmem, platim sve račune. Šta oni urade, džukele? Posle 18 godina oni podnesu tužbu na plaćen dug. Pa to klasičan reket, državni klasičan reket koji je taj gradonačelnik Vesić naredio da izvrši. I oni su to izvršili. Tako danas svima vama u januaru dolazi 2 računa. Što će reći 13 računa godišnje. I šta vi možete tu da uradite? Pa ne možete ništa da uradite, možete samo da platite. U ovoj državi ne postoji žalba, ne postoji ništa. Ja verujem da mnogima od vas dolazi ogroman račun za vodu. Kažem vam, znači, u vreme onog lopova Miloševića, račun za vodu nije prelazio, to je bilo besmisleno. Znači, tipa 50 dinara, 100 dinara. Mislim, strašno, realni neki račun. Pazite, 100 dinara na milionski iznos. Znači, na milionski iznos vodomera u gradu Beogradu. A ima ih sigurno preko 1,5 miliona. Puta 50 ili 100 dinara, pa izračunajte koja je to cifra. Koliko para uzima ta firma i gde te pare odlaze? Zamislite, samo 50 dinara da vam je račun u januaru
više. U svakom slučaju, dragi moji građani, nemate kome da se žalite i kad se budete žalili, pitanje je da li će vas tužiti. Kažem, nisam ja jedini primjer. Taj majstor koji je bio, on je dobio tužbu 3000. Kaže, čovjek, ja plaćam sve. Ja sam plaćao sve i oni sada na kraju godine dođu i pošalju onog Kunta Kintu da vam očita vodomer i naplate vam koliko oni hoće. Eto toliko. Znači, dugo me nije bilo, očekujte uskoro, imam snimljen jedan video o kuhinji, o kuvanju, pa ću uskoro da ga zaključim, a ovaj live vam je samo pouka s kim imate posla. Znači, pre 18 godina ko je bio na vlasti, ko je danas na vlasti, ko će sutra da bude na vlasti, svi su isti. I zovu se lopovi. Prijatno vam bilo i vidimo se uskoro.